Na koji način motivisati ljude da vode računa više o sebi, mi smo na ovu temu razgovarali sa doktorkom Majom Roganović iz Doma zdravlja Kikinda. Ja lično sada, sad govorim za svoje, znači, pacijente, onako na osnovu svog nekog iskustva, znači moji pacijenti do sada većinom je stvarno slušalo savete i mogu da kažem da imam jako dobre rezultate kod tih pacijenata. Pratimo ih, merimo ih, znači, proveravamo te neke laboratorijske nalaze, znači, vidim da je dobar rezultat. E sad imam par pacijenata koji odbijaju. Odbijaju, ne pridržavaju se nijednog saveta, onda ja, nažalost, moram, da, ja lično kako radim, da skrenem pažnju tim ljudima na komplikacije koje mogu da izazovu bolesti, znači, dijabetu u ovom slučaju, koje su stvarno vrlo teške. I, nažalost, znači, tu bude neki period od nekih, hajde da kažemo, 7 do 10 godina kad meni, da kažem, ti pacijenti koji se nisu pridržavali, nemaju tegobe. Nemaju tegoba, kažem i svaki put kad dođu po lekove ili slično, znači da se oni dobro osjećaju, da njima u stvari ništa nije. E onda se desi posle jedno 7 do 10 godina da dolazi do tih komplikacija o kojima smo mi pričali, a koje oni nisu hteli da uzmu u obzir. I tada je poprilično teško iskorigovati te komplikacije. Onda su već uključeni u drastičnoj meri i specijalisti, znači naše bolnice i sa strane, i vrlo često te komplikacije budu nepopravljive. Tako da ja onda malo njih pokušavam na taj način, ako mogu da kažem, zastrašim. Znači, odmah skretanjem pažnje tim pacijentima kakve komplikacije mogu da nastanu, koje će ih ograničiti u funkcionisanju za života. Gde vidim da i tu nalazim na dobar odgovor. Znači, već posle neke druge, treće kontrole, znači, takvih pacijenata, ja vidim, znači, da i telesna masa tu spada, i da laboratorija se popravlja, znači, da mi redovno piju lekove, čak se hvale kako i obavljaju fizičku aktivnost, išli su i prošetali i svašta nešto. Tako da, opet kažem, sve što savjetujemo naše pacijente, ne samo ja, nego sve moje kolege, sve je individualno. Znači, moramo uzeti u obzir jako puno faktora i kakvo je generalno stanje samog pacijenta i koliko on razume to što mu mi pričamo i kakve su njegove mogućnosti finansijske da obezbedi sebi kako je obavezno lečenje, znači sa medikamentnom terapijom, tako i sve ostalo što podrazumeva, jel, da njegovo stanje bude bolje.